хочу. Татко, лютик, попричиться, да? Я сам. Слава ноги, все равно. Слава на отдых. На отдых, слава на отдых. Има тук пресни, това река да се уди горе да снимаш, ето стоби то, лесна река. Ima još spore treba da donesem, da čeka Srbi gure, sam ga zvala, da ga tu stavim. Milevo? Eno, nije Milevo. Kako je bilo, sve se dravo, strašno. Super, super. Idemo na zavesu, ovo je 100 godina zavesu. To su moje štikove. Tolka, gledaj vam, eto! Odlično, hvala. Hvala, hvala. Gledaj, damo njega. Okrenite malo. Nemoj se tiha njega. Pita, to je sam ja pravi. To je moja pravi. To je moja pravi. Znači, komplet. To ti je pre 100 godina. Znači, ti imaš, onda mora da te častimo za nešto. Thank you.
tražiti. Da, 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 da. Uče me jedan gospodin u svojom prodavnici, ne znam kako je to bilo satima, ali je zastavio da me nešto pitam. Kad mogu nešto da vas pitam, je možda možete. I onda postoji još dvoje, troje iz prodavnice, mi smo čekamo da vas pitam. Rekao što ljudima, ja ne pitam se prodavnici, tako. Dobar dan. Meni je novo.
dobro, baš se dobro osjećam, a plašio sam se upravo kako će sve ovo. Čim sam pomenuo odmah. Išao sam po njima posle radnja i išao sam posle prve i druge neke. Otkrivaju se i nije bilo. Htio sam da se ovo pokaže, da se vidi, da se obelodani kolicom. Kako da ne? Drago mi je da se danas ovde u Uljmi okupio veliki broj posetilaca. Želeli smo eto kao grad da podržimo na ovaj način praznik koji se ovde proslavlja, dakle, 3 dana i iz godine u godinu sve veći broj posetilaca zainteresovan je za dolazak u naseljeno mesto Uljma. Ono što nam je veoma važno jeste da okuplja veliki broj udruženja žena, udruženja penzionera, ali i mnogih drugih klubova, udruženja i drugih organizacija i ne samo iz grada Vršca, dakle i naseljenih mesta oko grada Vršca, već su tu i predstavnici udruženja iz opštine Alibunar, opštine Bela Crkva, ali i drugih opština. Kada su u pitanju investicione aktivnosti ovde u naseljenom mestu Uljma, mi smo tokom prošle godine uspeli da završimo asfaltiranje puta koji vodi, dakle, od naseljenog mesta Uljma do Uljmanskih vinograda, a na zahtev ovih meštana. Zatim, u toku ove godine uspeli smo da obezbedimo sredstva, dakle, udružimo sa autonomnom pokrajinom Vojvodinom i započnemo, dakle, završetak izgradnje hale u Uljmi. To je poslednja faza vredna 127 miliona dinara. Ovaj projekat rađen je u nekoliko faza. Tokom 2018. i 2019. godine došlo je do zastoja zbog imovinsko-pravnih odnosa. Uspeli smo, dakle, da to rešimo i da ove godine nastavimo tu veoma važnu investiciju. Kada se procedure završe, očekujemo početak radova do kraja ove godine, a početkom sledeće i završetak. Ova hala veoma važna, pre svega što će koristiti osnovnoj školi ovde u Uljmi, pre svega za obavljanje njihove nastavne aktivnosti, ali i svakako će biti na raspolaganju i raznim klubovima.
obzirom da je naseljeno mesto Uljma veoma razvijeno kada je sport u pitanju. Oni imaju i streljački klub, ovde postoji i fudbalski klub, zatim tekvondo klub, tako da veoma mnogo dece ovde trenira i zaista postižu sjajne rezultate, tako da eto, i oni će moći da koriste ovu novu halu. Što se tiče najvažnijeg pitanja ovde za meštane Uljme, ali i susednog mesta, dakle Izbišta, jeste i rešavanje pitanja otpadnih voda. Mi ćemo svakako, dakle, raditi i dalje na tehničkoj dokumentaciji. To je jedan ozbiljan projekat koji je veoma vredan i što se tiče sredstava za projektno-tehničku dokumentaciju, ona su obezbeđena, a za samo izvođenje radova, dakle, grad će obezbediti deo sredstava, a za deo će konkurisati kod viših nivoa vlasti. Nadam se da ćemo u narednom periodu uspeti da rešimo ovo veoma važno pitanje, dakle izgraditi novu kanalizacionu mrežu sa naravno prečistačem, kako za naseljeno mesto Uljma, tako i za naseljeno mesto Izbiše, a što će zaista podići kvalitet života svih meštana. Zahvaljujem se penzionerima i oni su isto učestvovali sa nama i isto nam pomogli. Hvala im puno što ste dobili. Isto, i zašto se mi hoću da pozdravim i vinogradare. Zoran Filjka.